stidi se da svaku pomisao koja te napada otkriješ svome duhovniku i bit ćeš od nje rasterećen, jer zli duhovi nigde nemaju toliko mesta kao u čoveku koji prećutkuje svoje pomisli, bile one dobre ili loše. Vodi računa da, pristupajući pričešću, nemaš zlo osjećanje ili misao prema svome bratu, jer ćeš u tom slučaju sam sebe obmanuti. Ako ti se u rečima Svetog pisma otkrije neki prenosni smisao, tumači ih prenosno, ali ne ostavljaj ni doslovno smisao, da ne bi verovao više svom razumu nego li Svetomu pismu, jer je to znak gordosti. Ako se brat tvoj, prelestivši se rečima jeretika, udaljio od vere, a potom se ponovo pokajao, nemoj ga prezreti, jer mu se to desilo usled neznanja. Čuvaj se razgovora sa jereticima, čak i ako želiš da braniš veru, da te otrov njihovih skrvnih reči ne bi nekako ranio. Ako ti u ruke dođe knjiga koja se smatra jeretičkom, nemoj želeti da je pročitaš, da ti se srce ne bi ispunilo smrtonosnim otrovom. Drži se onoga čime si prosvećen, ništa tome ne dodajući i ništa od toga ne izostavljajući. Čuvaj se od lažno nazvanog znanja koje se protivi zdravoj nauci, kao što je rekao apostol.